Zdravo, u današnjem videu ćemo govoriti o jednostavnim web servisima koji se mogu napraviti pomoću ASP.NET Core tehnologije. Videli smo u prošlom videu kako se pravi jednostavan web server za opsluživanje statičkih web strana na zahtev klijenta. Na primer, ako se u adres baru u klijentu posle localhost 5000 doda naziv neke HTML stranice, proces koji je zapravo web server pronađe prvo tu stranicu i vrati nazad pregledaču. Naravno, ukoliko ta stranica postoji. Za razliku od toga, web servis vraća samo jedan podatak ili skup podataka. Na primjer, neki tekst ili skup više podataka koji se obično prosleđuju u JSON formatu. Na primjer, ako želimo da saznamo vreme na serveru, poslaćemo zahtev localhost 5000 i recimo u nastavku dodamo time. Pozvaće se zatim metoda koja će vratiti sistemsko vreme nazad. Ili recimo možemo napraviti servis koji vraća više vrednosti, na primjer konverzija valuta. Ako recimo u zahtevu pošaljemo vrednost u dinarima, vratit će nam se skup vrednosti u JSON formatu, a to su vrednosti različitih valuta za tekući dan. Vidjet ćemo implementaciju tih servisa nešto kasnije u ovom videu. Kreirat ću sada jedan jednostavan web servis pomoću .NET tehnologije. Komanda .NET new web izgenerisat će mi potrebne početne fajlove. Otvorit ću sada Visual Studio Code pomoću naredbe code. Ovdje vidimo sada potrebne, odnosno fajlove koji su generisani prethodnom komandom. Otvorit ćemo, na primjer, startup i u metodi configure uočimo metodu endpoints.mapget koja vraća kao odgovor text hello world. Pošto to je jedan podatak, možemo reći da se radi o web servisu. Dodat ću sada još jedan web servis, zapravo još jednu metodu. Želim da ta metoda vraća sistemsko vreme. Kada se u adresi otkuca localhost 5000, kosa crta, vratit će se ovaj tekst hello world. Međutim, ako se posle naziva servera otkuca time, pomoću metode context_response.write_async namestit ćemo da se vraća sistemsko vreme. Koristit ću klasu datetime i dodat ću i toString da se to vreme ispiše u potrebnom formatu. Vratio sam se sada u command prompt i prvo ću da otkucam komand .NET build da izvrši kompiliranje, a zatim ću startovati ovaj web servis sa metodom .NET run. Ovdje vidim na kom portu i na kojoj web adresi mogu da pristupim tom serveru, odnosno na kom portu on osluškuje zahteve od klijenata. Pa otkucat ću tu adresu u web pretraživaču. Ako sada otkucam localhost 5000, kao odgovor će mi se vratiti poruka hello world. Ali ukoliko dodam u nastavku time, treba da se vrati sistemsko vreme na serveru. Pri prosleđivanju prethodnih zahteva nismo slali nikakve parametre. Dodat ćemo sada dve metode koje će biti zapravo dva servisa kojima ćemo u zahtevu proslediti neki parametar. Recimo, prvo ću da napravim servis koji vraća pozdravnu poruku i u njoj dopisuje ime onoga ko je poslao tu poruku.
Promenit ću URL za ovakav poziv, recimo prvo neka piše hello, a zatim da bi prosledio parametre, stavljam znak pitanja, naziv parametra neka bude name i stavit ću odgovarajući naziv, odgovarajuće ime. Dakle, ovakav će biti zahtev, recimo. Kao odgovor na ovaj zahtev, prvo će se reći hello, a onda u nastavku treba da ide ime. Naravno, moramo prvo da pročitamo iz URL-a koje je poslat u zahtevu, da taj parametar ime. Uvešću sada jednu lokalnu promenljivu, koju ću da nazovem name. Potreban nam je prvo request objekt, zatim pomoću query funkcije pročitat ću odgovarajući parametar koji će mi se zvati name. I na taj način ću dobiti njegovu vrednost. To će mi onda biti ova promenljiva name. I sada u nastavku hello teksta dodat ću vrednost ove promenljive name. Tako da ako bude prosleđeno ime Petar, kao odgovor na ovaj zahtev treba da se prikaže poruka hello Petar. Pogledajmo kako to sad izgleda u web pretraživaču. Dakle, ukucat ćemo localhost 5000, posle toga hello, znak pitanja, name jednako Petar. Potrebno je ponovo kompilirati i startovati web servis da bi se ažurirale promene. Evo vidimo sada hello Petar kao odgovor. Ako ovde promenimo ime, recimo stavimo Tina, dobijamo kao odgovor hello Tina. Dodat ću sada još jedan servis koji vrši konverziju valuta iz dinara u neku drugu. Dakle, ako u nastavku dodamo recimo currency conversion, dobit ćemo sledeći odgovor. Stavit ću kao posebnu promenljivu. Tekstualnog tipa. I ona treba da bude u JSON formatu. Prvo moram da nekako pročitam tu vrednost iz query-a. Stavit ću to kao promenljivu, koju ću da nazovem rsd. I to će biti, dakle, vrednost u dinarima. Dakle, kao i malo pre, context.request.query, ime tog parametra, u mom slučaju je rsd. S obzirom da će ovo biti vraćeno kao tekst, ja ću to pretvoriti u ceo broj. Koristit ću za to klasu convert i pretvoriti u ceo broj, znači metodom toInt. toInt 32. Evo, dobio sam vrednost u dinarima. Sada ću da odredim vrednosti drugim valutama. Evo, preračunao sam vrednost za 3 valute, evro, američki dolar i kanadski dolar. I sada ćemo da napravimo JSON objekat. Evo ovde vidite ceo skup podataka, dakle 3 podatka spakovana u JSON format. Vratit će se kao odgovor na poziv metode currency conversion. Pogledajmo sada kako to izgleda u pregledaču. Dakle, posle osnovne web adrese dodat ćemo u nastavku /currency conversion, a zatim formirati query kao skup parametra. U ovom slučaju ćemo imati jedan parametar, rsd, znači vrednost u dinarima, recimo neka bude 1000. Kao odgovor na to, mora prvo da se rekompilira web server, zaustavit ću prethodni proces, zatim komanda .NET build koja vrši kompiliranje
I na kraju komanda .NET run koja će ponovo pokrenuti web server. Poslaću zahtev ponovo. I evo sada vidite šta je vratio ovaj web servis. Dakle, JSON format sa 3 podatka. Vrednost u evrima, američkim dolarima i kanadskim dolarima. Videli ste da u prethodnom odgovoru postoji greška, jer su ove dve vrednosti evra i američkih dolara jednake. Evo sada ćemo to da ispravimo, ovdje je greška. Ponovo ćemo da kompajliramo i startujemo servis. Pokrenut ću još jedan put. I evo vidite sada različite vrednosti. Ovo je ispravno sada prikazano.